Naši juniori pružili su otpor u prve dve četvrtine. Međutim, snaga i iskustva reprezentacije Grčke, koja je igrala u svom prvom sastavu, odneli su prevagu. Srbija u trećoj četvrtini nije ni postigla gol, a u četvrtoj je izgubila sa 4-1. Ipak trener reprezentacije Vladimir Vujasinović rekao je da nije nezadovoljan. Grčka je prema njegovim rečima mnogo jača, a naši momci dali su sve od sebe. Njihov zadatak je da igraju slobodno i najlepše što mogu. Sljedeći meč vaterpolisti Srbije igraju sutra protiv reprezentacije Italije.